Veliki pozdrav poštovani gledalci, uživo iz studija regionalne televizije Pirot, vreme za novo izdanje Hronike. I danas u Hronici pregled još jednog letnjeg dana, doduše prijatne temperature. U ovo vreme pre nedelju dana imali smo onako pakleno leto. Meteorolozi kažu da nas već od sutra polako očekuje porast dnevne temperature, a one tamo nedelje leto se vraća na velika vrata, bar što se temperatura tiče, ali leto je, zato i treba da bude toplo. Danas u Hronici o svemu aktuelnom, između ostalog najavit ćemo sutrašnju sednicu gradskog veća, koja pak najavljuje i novo zasedanje parlamenta, koje će biti 15. juna. Nekoliko značajnih tačaka na dnevnom redu, javna parkirališta, razmatranje aneksa ugovora o javno-privatnom partnerstvu za zamenu postojećih kotlova na lož ulje, kotlovima na biomasu i isporučivanje toplotne energije pirotskim školama. Obnovljivi izvori energije, energetska efikasnost, još jedna od tema o kojoj govorimo, značajna je iz razloga što je i produžen rok za prijave građana za mere unapređenja energetske efikasnosti, jer su građani pokazali veliko interesovanje za ovaj konkurs. Ono što će sa sigurnošću biti centralna tema današnje Hronike jeste razgovor sa gradonačelnikom Pirota Vladanom Vasićem. Govorimo o planu kapitalnih investicija, o projektima koji se realizuju iz ovog plana, više detalja naravno tokom Hronike. Najavit ćemo neka lepa dešavanja, ukoliko ne znate kuda posle Hronike, od 19 sati je humanitarni koncert pirotskih muzičara za pomoć devojčici Leni Ćirić u Domu kulture dole u holu. Bićemo tamo da pratimo, eto prilike da još jednom pokažemo da smo tu kad je potrebno. Naravno, to nije sve, pričamo i o sportu, mnogo razloga da ostanete uz nas. Vesti dana na početku. Gde će u Pirotu biti građen muzej Ćilima? Produžen rok za prijave građana za mere unapređenja energetske efikasnosti. Bračni par iz Francuske solarnim biciklima putuje Evropom. Ja sam Gosan Spasić, a ovo je porodica Kulić. U svojoj novoj kući, ali spoljašnja lepota nije prava ako se unutra krije strava. Izgleda kao da je čitava kuća zaposedeta nekakvom zlom silom, a iza svega je stajao majstor Mile. Ali Kulići su cool, pa su razmišljali unapred. A Mile je samo jedno nesavršeno biće u jednom predivnom, ali nepredvidivom svetu. U nedelju će se sigurnošću obeležiti novo zasedanje gradskog veća, ali i zasedanje gradske skupštine, poslednje zasedanje pred letnju pauzu. Sednica gradskog veća, kao što sam napomenula, sutra na dnevnom redu razmatranje izmene i dopuna plana generalne regulacije Pirot centar, odluke o izradi plana detaljne regulacije manastir Sukovo. Pred većnicima će biti razmatranje odluka o naknadama za korišćenje javnih površina, izmenama i dopunama odluke o javnim parkiralištima. Većnici će također razmatrati aneks ugovora o javno-privatnom partnerstvu za zamenu postojećih kotlova na lož ulje kotlovima na biomasu, isporučivanje toplotne energije u 4 pirotske škole, a konačnu reč da će odbornici Skupštine grada na sednici koja je zakazana za 15. jun. Počela je realizacija pojedinih projekata u okviru plana kapitalnih investicija grada Pirota za period 2021-2024. godina. Za televiziju Pirot o realizaciji plana govori gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Plan kapitalnih investicija grada Pirota napravljen je od 2021. do 2024. godine. Brojne investicije o kojima ćemo pričati u narednim minutima sa gradonačelnikom Pirota Vladanom Vasićem. Gradonačelniče, hvala vam na vreme. Dobro jutro, hvala i vama i vašim gledalcima.
Brojni građani su davali svoje predloge kada se pričalo o planu kapitalnih investicija, to su i javna preduzeća, znamo predloge koji su usvojeni, odbornici, najpre i većnici, da čujemo šta je ono što se radi, šta se počelo od samog plana i kako teku ovi radovi. Pa mi smo plan kapitalnih investicija koncipirali tako da ga napravimo za višegodišnji period 3 do 5 godina, i kako kažemo, jedno je uvek 3+1. U tekućoj toj godini ostvarujemo određene planove i pravimo planove za sledeću. Mislim da neke od najvažnijih kapitalnih investicija koje su uvrštene u plan smo već počeli da realizujemo, rekonstrukcija Doma vojske. Uskoro očekujemo i početak radova, javna nabavka u toku na izgradnji kružnog toka kod tvrđave Kale. Mislim da je ta raskrsnica dosta bitna. Uopšte uredit ćemo ceo taj prostor od semafora pa maltene tamo do Lidla, do Gazele, što se tiče i trotoara i instalacija i putne infrastrukture. Naravno, najveći kapitalni objekat u ovom trenutku jeste izgradnja otvorenog plivačkog kompleksa. Mislim da izgradnja ide dobro, često posećujemo sa vama iz medija, ali da li ćemo stići za ovu kupolišnu sezonu, veliko je pitanje, pre svega zbog vremenskih uslova. Imali smo dosta kišnih dana, a pogledajte i vi, rekao sam to i prošlog puta kad smo obilazili, kad radite kupatilo ili keramiku, zaista mora podloga da bude suva, to zavisi od vremenskih uslova i svaki kišni dan nas malo prolongira što se tiče završetka tog posla, ali to je najveći kapitalni objekat, 500 miliona dinara vredan. Imamo još mnogo posla ove godine, a vidjet ćemo i realizovat ćemo, odnosno malo ćemo da vidimo kako se realizuje budžet, malo ćemo sagledati budžet tokom jeseni i šta ćemo od kapitalnih investicija za sledeću godinu uvrstiti, zavisi od toga kako nam se realizuje budžet i kakva će biti godina. Sa druge strane, mislim da će zima biti dosta problematična, vidjet ćemo kakve će biti cene gasa i grejanja, vidjet ćemo kakva će biti cena struje, malo se pribojavamo da li će biti i nabavka mazuta i gasa u kontinuitetu, ali vidjet ćemo, dakle, sve to je na stolu što se kaže ovih dana kada se razgovara. Danas je utorak, imamo i sa direktorima javnih preduzeća redovni kolegijum u 9 sati, pretresamo i aktuelne teme, šta se događa od radova na infrastrukturi, kakvo je vodosnabdevanje, a šta nas i čeka. Obilazili smo ovih dana sa vama i lokaciju gde treba da radimo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, to je više nego kapitalan projekat vredan 16,5 miliona eura. Uskoro ćemo obići i regionalnu deponiju da vidimo šta ćemo tamo realizovati sa 7,5 miliona eura koje smo potpisali sa Ministarstvom zaštite životne sredine. Dakle, dosta novca ulažemo u ekologiju, u infrastrukturu, u sportsku infrastrukturu, ali i u kulturu. Dom vojske je objekat kulture, u vrtiće takođe. Dakle, mislim da Pirot može da se podiči stepenom investicija koje imamo u svim oblastima zašto smo zadrženi kao lokalna samouprava. Lokalna samouprava svakako mnoge stvari realizuje kroz javna preduzeća, ali je važna i saradnja sa onim institucijama i organizacijama koje su važne za samorealizaciju projekata, počevši od Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša. U ovom trenutku vi ste nedavno i boravili u Palati Srbije, pričali smo o Pirotskom ćilimu, jedna važna investicija u Beloj Mački gde bi trebalo da bude muzej ćilima. Da li je ovo dobra lokacija za to, 90 miliona evra je neki predračun radova i da li će tamo biti muzej ćilimarstva? 90 miliona dinara. Da, Zavod za zaštitu spomenika kulture iz Niša je uradio projektnu dokumentaciju. Ta projektna dokumentacija je predstavljena nama iz gradske uprave. Mislim da je projektna dokumentacija dobro napravljena, dobro koncipirana, uzimajući obzir sve kako je nekada taj objekat izgledao i šta znači praviti objekat, a da bude starovremenski, da tako kažem, i po izgledu i po strukturi. Namena mu je muzej ćilimarstva, razmišljamo o lokaciji. Moj zamenik je predložio jednu dobru lokaciju koju ćemo sagledati i mi iz gradske uprave, ali i predstavnici ministarstva i Zavoda za zaštitu spomenika kulture, a to je lokacija pored tvrđave Kale, odnosno iza tvrđave prema Sarlahu, iza Šopke, da tako kažem, da bi ljudi imali jasniju sliku između kanala i starog puta za Gnjilan. Mislim da je lokacija i ideja vrlo dobra, jer bi na taj način upotpunili tamo taj prostor, dali bi mu više sadržaja, a i sa aspekta same lokacije što se tiče pristupačnosti i parkiranja, mnogo je bolja lokacija tu kod tvrđave Kale nego tamo gde je bila preko puta pijace na ćošku. Nemate prostor ni da se parkirate, ni da pristupite, a kamoli da nađete parking mesto, tako da ćemo to sagledati. Ako Zavod za zaštitu spomenika kulture da pozitivno mišljenje na tu lokaciju, onda će tamo biti ta lokacija za izgradnju tog objekta po istim
tim projektnim zadacima kakva je bila Bela Mačke u funkciji muzeja ćelimarstva, ali s obzirom da je objekat vredan 90 miliona dinara i da će možda i imati korigovanu vrednost ako se cena građevinskog materijala ne smiri, da tako kažem, nego nastavi da raste, onda ćemo vidjeti koji su to izvori finansiranja, da li ćemo konkurisati preko granične saradnje ili preko ministarstva. Uglavnom, dobro je da imamo projektnu dokumentaciju za razne projekte, raznih vrednosti, od milijona dinara do milijona i više milijona eura, i onda možemo da konkurišemo ili da naravno iz sopstvenog budžeta to finansiramo. Direkcija za imovinu je takođe uključena u onaj projekat koji bi trebalo da se realizuje, još jedna od kapitalnih investicija je izgradnja autobuske stanice. Da, mi smo razgovarali sa direkcijom za imovinu više puta. Da podsjetim ljude, to je lokacija na izlazu iz tunela Sarlah, gde je nekada davno bio buvljak, odnosno buvlja pijaca. Mislim da je to odlična lokacija za autobusku stanicu. Da bi direkcija za imovinu prebacila taj prostor da bude vlasnik lokalna samouprava Pirot, pošto su sada Putevi Srbije, tražili su nam plansku dokumentaciju, što je potpuno ok. Mi smo izradili plan detaljne regulacije autobuska stanica Pirot, on je usvojen na našoj sednici Skupštine i sad ide procedura da mi pribavimo zemljište, a onda naravno da pravimo projektnu dokumentaciju za samu autobusku stanicu, da vidimo koliko je to novca i da je gradimo. To je neki vremenski okvir 2 do 3 godine. Dakle, hoću samo ljudima da kažem, od ideje do realizacije nije lak put. Od rešavanja imovinskih odnosa do rešavanja nekih sporova ili nadležnosti sa republičkim institucijama, a raditi sa Republičkom direkcijom za imovinu je naporno i teško i dugotrajno, do toga da uradite plansku dokumentaciju, onda projektnu dokumentaciju, da za to obezbedite novac izvore finansiranja. Dakle, vrlo je komplikovan postupak, ali dobro, idemo, radimo ka tome. Hoću samo da kažem, kad kažemo gradimo autobusku stanicu, ne znači gradimo je sutra, nego gradit ćemo je u vremenu koje dolazi, kada uradimo projektnu dokumentaciju i kada obezbedimo novac, a tako i ostalim za sve, tako i za pomenuti muzej ćelimarstva, ali tako je bilo i za projekte koje sada realizujemo. Postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda pripremamo 5, 6, 7 godina, Dom vojske smo otkupljivali 5 godina, pripremali projektnu dokumentaciju u godinu, dve, tražili izvore finansiranja, otvoreni plivački kompleks takođe. Dakle, sve morate dobro da pripremite da bi počeli da realizujemo. Zgrada, nova zgrada hitne medicinske pomoći, da pomenemo i to, i nekako je od svih ovih kapitalnih investicija zgrada Pirotske gimnazije ostala po strani zbog javnih nabavki, zbog epidemije koronavirusa. Da li ima naznaka da će ipak biti rekonstruisana i ova zgrada? Nova zgrada hitne medicinske pomoći, mi smo uradili projektnu dokumentaciju i znamo lokaciju, međutim, mislim da treba da preispitamo tu lokaciju. U ovom trenutku oni imaju prostor, nisu ugroženi što se tiče njihovog funkcionisanja, tako da ne žurimo sa realizacijom tog projekta, ali taj prostor je neadekvatan, znači traži se bolji prostor. Trenutna lokacija je, da to podsjetim ljude, preko puta škole Mladost, odnosno tačno preko puta ove čuvene, nedovršene Progresove zgrade. Kao što možemo da stvorimo utisak, i za te lokacije u zaleđenju su već nekoliko stambenih zgrada i pitanje je da li ta lokacija što se tiče hitne pomoći, iako smo je tu locirali, treba tu da opstane ili da je pomerimo malo možda prema raskrsnici drugog ringa ka poliklinici, s obzirom da grad Pirot takođe tu posjeduje zemljišta, i to dovoljno zemljišta. Mi smo sada počeli da radimo projekat parcelacije, da ono što je naše zaista bude naše, da ga uknjižimo u katastar, ono što je ulica da bude ulica, pošto se tu parcele koje su nekad bile vlasnici fizička lica protižu i sa leve i sa desne strane ulice, dakle da te parcele podelimo, da ono što je u funkciji grada ostavimo u funkciji grada, da eventualno kroz javnu licitaciju prodamo i te parcele za buduću stanogradnju, ali tu ćemo preispitati da li možda da pomerimo malo lokaciju zgrade hitne pomoći. Što se tiče gimnazije, i gimnazija i škola Mlado su bili poodavno već, pričamo o tome nekoliko godina, ali negde pre 2-3 godine su bile na listi za izvođenje, za rekonstrukciju, za obnovu zgrada preko Kancelarije za upravljanje javnim objektima. Međutim, zaista ta nesrećna korona, sad neki drugi prioriteti koji su možda oko energetike, nastalo je pomeranje, vremensko pomeranje realizacije tih objekata i ne možemo u ovom trenutku da kažemo zaista kad ćemo početi da rekonstruišemo gimnaziju, ali valjda hoćemo. Najbitnije, kao što sam rekao i tokom čitavog ovog razgovora, da imamo projektnu dokumentaciju i za rekonstrukciju gimnazije i za izgradnju fiskulturne sale u dvorištu škole Mladost. Škola Mladost je inače rekonstruisana. Evo, za kraj, jeste zadovoljni realizacijom budžeta za ovih prvih 6 meseci ove godine?
Pa jesam, ja sam baš jutros pogledao realizaciju budžeta, kada uzmemo pola godine da je prošlo, dakle 30.6.2022. godine, 54% je realizovan budžet, a kada pogledamo baš današnji dan, 58% je realizovan budžet, to je dakle više od polovine realizacije na polovini godine, što znači da možemo da se nadamo tamo negde u oktobru, kao što sam ja i najavio, još jednom rebalansu i ja mislim da ćemo tu odvojiti novac upravo za kapitalne investicije ili da što je moguće u većoj meri otplatimo plivački kompleks, odnosno otvoreni bazen, ili da finansiramo neke druge kapitalne investicije. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledalci, o planu kapitalnih investicija i njihovoj realizaciji za televiziju Pirot govorio je gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. U nastavku Hronike govorimo o energetskoj efikasnosti, gotovo u nekoliko dana i objavljamo informacije koje nam stižu iz gradske uprave, vezane su za aktuelne konkurse upravo u cilju unapređenja energetske efikasnosti i zbog velikog interesovanja građana produžen je rok za podnošenje prijava na konkurs za fizička lica za unapređenje energetske efikasnosti u porodičnim kućama i stanovima u Pirotu. Novi rok za podnošenje prijava građana koji žele da u svojim domovima zamene stolariju ili ugrade toplotne uređaje i time poboljšaju energetsku efikasnost je 15. jul, kaže za televiziju Pirot gradski energetski menadžer Bojan Ivković. U prošli petak smo u saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike, a na osnovu pristiglih prijava i na osnovu interesovanja naših građana doneli odluku da se produži još 7 dana rok za podnošenje prijava. Taj rok je produžen do 15. jula, to je sad ovaj petak, znači klasika, do 3 sata može fizički da se preda u zgradi gradske uprave, a putem pošte do kraja tog radnog dana. Očekujemo da u toku naredne nedelje imamo sve te prijave i do sada koliko imamo pristiglih prijava i zainteresovanih građana, mislimo da ćemo imati prilike da potrošimo sva sredstva koje je opredelilo ministarstvo zajedno sa gradom. Za ove namene, lokalna samouprava Pirota i Ministarstvo energetike izdvojili su ukupno 24 miliona dinara. Mera zamene stolarije, mera nabavka kotlova, nabavka toplotnih uređaja, nabavka unutrašnje toplotne instalacije, solarnih kolektora za sanitarnu toplu vodu, jedna mera za koju je bio prijavljen jedan privredni subjekat, to je mera izolacije fasade. U toku konkursa taj privredni subjekat iskoristio mogućnost i odustao od te prijave, tako da, nažalost, našim građanima tu mogućnost ovog puta ne možemo da pružimo. Prema Ivkovićevim rečima, početak realizacije mera očekuje se u drugoj polovini avgusta. I naredna priča ima veze sa energijom sunca, nema veze sa javnim konkursom. Moj kolega Denis Ranđelević danas je u Beloj Palanci slučajno sreo interesantan par iz Francuske, bračni par Oro iz Francuske, ovih dana putuje Evropom, ali ni avionom, ni autobusom, ni automobilom, već biciklom. Ovo su Blondini Pascal, bračni par penzionera iz Francuske. Od 10. aprila putuju Evropom solarnim biciklima. Dve su specifičnosti ovih bicikla. Električni su napajanje baterije koja se nalazi ovde preko solarnog panela. Najčešće ovu pogodnost koristimo kada je put pun uspona. Po ravnom okrećemo pedala. Druga specifičnost je što je ovo ležeći bicikl. Videli ste, mogu da vozim u ležećem položaju zahvaljujući ovakvom sedištu. Da li je udobno? Da, jeste. Sada su, kaže, na pola svog šestomesečnog puta. Kratku pauzu napravili su na vrelu u Beloj Palanci. Nastavljaju ka Sofiji. Sa juga Francuske ušli smo u Italiju, bili u Dženovi, potom brodom iz Ancone do Splita. Iz Hrvatske smo otišli u Sarajevo i potom ušli u Srbiju. Ljudi su svuda veoma ljubazni. Žele da nam pomognu ako nešto treba. Uvek su nasmejani. Davali su nam neretko i hranu. Veoma je interesantno ovo putovanje. Upoznajemo različite ljude i kulture. Da to uradimo na što bolji način, omogućava nam ovakav način putovanja. U penziji smo, imamo vremena da putujemo. Želeli bismo da svi ratovi u svetu prestanu.
Do sada su prešli oko 3000 km, što je nešto manje od polovine planiranog puta. Na njihovoj mapi ucrtana je kružna ruta dužine 7000 km, a do početne tačke planiraju da se vrate obalama Dunava, Loare i drugih reka. Ono što nas očekuje narednih dana, ne samo nas, u medijima, već i sve zainteresovane, jeste Međunarodni festival studentskog dokumentarnog filma Bistre reke, koji će biti održan u Temskoj od 14. do 17. jula. Organizator je Fakultet dramskih umetnosti. Na festivalu će biti prikazano 30 ostvarenja iz više od 20 zemalja sveta u dve kategorije, dve takmičarske kategorije, u studentskoj i profesionalnoj, ali tu i treća revijalna, navodi se u saopštenju. Temska je strateški izabrana za, kao lokacija za održavanje festivala, kao mesto borbe za očuvanje životne sredine, a sada i mesto okupljanja filmskih stvaralaca, mladih, ali i onih sa iskustvom. U sklopu festivala tu su i radionice, izložbe, a razgovori sa autorima filmova biće svakog dana na jednoj lepoj lokaciji u Temskoj, na lokaciji Krivi Vir. Pirot se mnogo puta pokazao da je tu i da je spreman da pruži ruku onda kada je pomoć potrebna. Tako će biti i večeras od 19 sati u Domu kulture. Jedan koncert koji je namenjen za prikupljanje sredstava za pomoć devojčici Leni Ćirić iz Pirota, koja inače boluje od cerebralne paralize, ako se ne varam. Prilika u stvari da odete da i uživate u muzici, ali i da pomognete, zaista je pomoć potrebna u ovom trenutku. Večeras 12. jula od 19 sati do 20 sati u holu Doma kulture biće održan humanitarni koncert za pomoć devojčici Leni Ćirić, koja boli od cerebralne paralize. Mi smo se skupili, kao i svaki put, muzičari, ljudi dobrog i humanog srca, da damo nešto, da pokažemo građanima da smo prisutni, da želimo da pomognemo, a građani će svojim prilogom, koliko može u svojim mogućnostima, donirati prilog i učestvovati u ovom događaju. Koliko muzičara učestvuje na koncertu? Preko 20 muzičara, 17 pevača. Biće tu dosta i poznatih pevača koji su u Pirotu poznati, poznati u regionu, u Bugarskoj, i koje vidite i na nacionalnim frekvencijama. Pirotsko kulturno leto traje, interesantni programi. Eto, imali smo jedno otkazivanje koncerta Van Gogh, u stvari on je samo odložen. Ono što definitivno saznajemo je da će koncert grupe Van Gogh biti održan 24. jula na istom mestu kako je i najavljivano, a to je na maloj sceni u dvorištu istorijskog arhiva. Koncert počinje u 21 sat, validne su ulaznice kupljene za prethodni termin. Karte se mogu kupiti i na dan koncerta po ceni od 800 dinara. Ono što Dom kulture, da kažemo, tih dana organizuju u okviru Pirotskog leta jesu sledeći programi, naročito za decu. Dečija lutkarska predstava Vreme za bajku biće 27. jula, počinje u 19.30, a ulaz je besplatan. Dan kasnije, isto vreme, na istoj sceni, mjuzikal za decu Mašta šumske pitalice. Koncert Saše Kovačevića biće 1. avgusta na maloj sceni, 21 sat, karte su po ceni od 800 dinara, kreću i bit će u prodaju od 25. jula. Na dan koncerta cena ulaznice je 1000 dinara. U slučaju lošeg vremena, programi će biti održani u sali Doma kulture. Pirotski radnički počeo je pripreme za novu sezonu, a prvoj prozivci koju je obavio novi stari trener Goran Lazarević, prisustvovalo je 26 igrača, bili smo na licu mesta. Sa novim starim trenerom Goranom Lazarevićem, Pirotski radnički ulazi u novu srpsko-ligašku trku sa željom da se vrati u prvu ligu Srbije. Upravo su te najviše ambicije bile glavni motiv da Lazarević opet preuzme kormilo belih. I drago mi je što sam ponovo u Pirotu. Da mi nije bilo dobro prošli put, ne bi se ni vraćao, znači stvarno ovaj grad smatram onako baš prijateljskim, imam tu dosta prijatelja, što kažu, za ceo život, i radnički klub koji sam zavoleo, i stvarno mi je čast što vodim radnički, bez obzira u kom rangu se nalazi. Radnički ima i u ove godine te neke najviše ambicije, bar je tako meni predočeno i prezentirano.
i imamo neki dogovor da probamo da ove godine budemo konkurentni tim klubovima koji su istakli već kandidaturu za to prvo mesto, da ako nam se ukaže šansa da probamo da iskoristimo i da se Radnički vrati u prvu ligu. Na prvom treningu 26 igrača, okosnica tima iz prošle sezone je tu. Otišli su samo Radivojević u trajal i Gajić u inostranstvo. Čeka se odluka golmana Stojiljkovića. Ignić će se pripremama priključiti sutra. Svi ostali su tu. Na prvom treningu 7 novih, ali i starih igrača poput Adžibabe i Petrova. Radnički uveliko traga za pojačanjima. Doveli smo tu neke igrače, neki su na probi, neki će verovatno odmah i da potpišu kao pojačanje, s tim što, kažem, opet je teren jedino merilo gde ćemo mi da sagledamo sve njihove mogućnosti, da li će da budu stvari pojačanja koja nam odgovaraju. Kažem, što se tiče brojčanog stanja, nadamo se da će još doći tih nekih igrača koje smo kontaktirali. Znate i sami da prelazni rok traje dugo i da svi ti igrači imaju neke uvek više ambicije, da li vezane za inostranstvo ili viši rang. Tako da, kažem, i u zavisnosti opet od naše neke finansijske situacije i od normalnog zahteva tih igrača ćemo se truditi još da se pojačamo. U stručnom štabu nema promjena, Lazareviću će pomagati Marko Mančić i Ivan Đunić. Do kraja nedelje Beli će trenirati jednom dnevno, a od naredne nedelje biće i po dva treninga u jednom danu. Do početka prvenstva Beli će odigrati 5 trening utakmica. Prve na programu 23. jula protiv Dubočice iz Leskovca. Prvenstvo Srpske ligi Istok počinje 13. avgusta. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji, hvala što ste i ovo večer proveli uz regionalnu televiziju Pirot. Potrudili smo se i danas da napravimo pregled svega onoga što je aktuelno u ovom trenutku u Pirotu, ali naravno i u okrugu. Vidimo se sutra u istom terminu sa novim vestima, novim gostima i novim informacijama. Hvala na pažnji i ostanite uz nas.